se zahvalim na prisustvu i na posjećenosti. Ovo će zapravo da bude uvod u metode podučavanja, jer to je jedna ogromna oblast koja je vrlo multidisciplinarna u svojoj prirodi i obuhvata različite nauke iz čijih perspektiva se zapravo istražuje ta tematika i ta problematika. Ja ću sada da probam da podelim. Evo, da li vidite? Vidimo. Dobro. Znači, stilovi podučavanja su nešto što je vrlo, vrlo interesantno, jer obično ih nismo svesni. Nismo ni svesni koliko mogućnosti postoji i različitih stilova. Obično radimo automatski i obično egzekuiramo zapravo podučavanje na način koji smo bili podučavani. Statistički to je ta informacija. Naravno, to ne mora da se odnosi na sve predavače, niti mora da se odnosi na ljude i kolege koji su danas prisutni, ali statistički to je činjenica. Znači da se radi po nekom automatizmu i poenta jeste da kod stilova podučavanja najveći uspeh nije koji je naš dominantni stil, nego da li imamo to osvešćeno i da li u različitim situacijama, u različitim ciljnim grupama možemo da se prilagodimo i da koristimo neke druge tehnike ukoliko je to neophodno. Stilovi podučavanja, i ja ću danas samo da vas provedem kroz perspektive i kategorije pristupa ovom problemu i možda ćemo se zadržati na tipologiji ličnosti, pošto je to u suštini najvažniji faktor koji određuje taj neki našu najdublju preferencu, ali koju smo verovatno najmanje svesni. I to je možda i najintrigantniji deo istraživanja, pogotovo za one koji su uradili upitnik iz čiste radoznalosti. I ja ću samo uvesti u neke osnovne crte tipologije ličnosti. Sad, sami stilovi podučavanja, kao što sam rekla, znači, su zasnovani na psihološkom tipu koji je urođen i onda u izvesnoj meri naučen. Znači, to je onda veoma kompleksan tip. U apsolutnoj direktnoj sprezi sa stilovima učenja, znači kako smo mi kao predavači, koji je naš dominantni stil učenja i naša preferenca, je u direktnoj sprezi u naučnim istraživanjima, to je pokazano sa stilovima podučavanja. I način na koji učimo, obično je način na koji podučavamo, opet govorim statistički. Ovo je posebno interesantno da specifičnost sadržaja utiče na način na koji se podučava, međutim, to statistički ne mora da bude dominantno i vrlo bi bilo interesantno, baš sam razmišljala o tome gledajući koliko je kod nas u Srbiji rađeno istraživačkih poduhvata u toj oblasti, koje bi zapravo bile najoptimalnije ne samo kompetencije, nego osobenosti predavača, učitelja, znači na bilo kom nivou koji se bavi umetnošću. Znači, i koje bi specifičnosti bile, na primjer, za vizualne umetnosti, za dramske umetnosti, za muziku i tako dalje i tako dalje. Znači, šta bi to bilo što bi učitelj u tom specifičnom kontekstu trebalo da ima, kakav bi trebalo da bude, to bi zaista bilo vrlo interesantno, jer to nema samo veze u odnosu na sadržaj podučavanja, već ima veze kako je to kod nas u Srbiji, ili ne mora u Srbiji da bude, kod nas u Balkanu, i kakav je taj takozvani uticaj kulturološkog kompleksa na profil edukatora iz oblasti umetnosti. Naravno, u tom smislu, kada se gleda širi kontekst,
Ono što značajno utiče je obrazovna, to je pedagoška paradigma. Znači ono kako smo ili mi bili podučavani, a to je ta dominantna vrednost ili pritisak koje je na edukatorima, a koja se ogleda i u kvantitetu, znači u tom fizičkom vreme, prostor, okviru kada imamo određeni broj časova za određene problematiku ili određenu tematiku. Da li je fokus na primjeni znanja, da li je fokus na elokvenciji i eruditizmu, znači da ćemo ići u širinu, ali onda zbog ograničenog vremena ne možemo do te mere da idemo u dubinu, da li je neki filozofski pristup u tom širem kontekstu ili je praktična primjena. I tu postoji naravno mnogo aspekata koji onda utiču na stil podučavanja i uopšte vrednovanje znanja i sam finalni, da tako kažem, produkt na kraju obrazovnog ciklusa koji država koja odlučuje o toj paradigmi nameće. Znači šta je akcenat posle kod mogućnosti zapošljavanja i tako dalje i tako dalje. Znači to je jedan zahtev, da tako kažem, ako ne i pritisak koji postoji u kontekstu edukatora, a koji će uticati na sam stil podučavanja. I tu su različite obrazovne paradigme koje će opet uticati delimično i na pedagoški stil. Znači, ta sprega između stilova podučavanja i stilova učenja je vrlo snažna. Dominantni stil učenja zavisi od načina na koji je neko podučavan, to jest edukator, i suština jeste da je edukator toga svestan i da može s jedne strane da otkrije šta je njegov ili njen urođeni, da tako kažem, stil, to jest preferenca, šta je nešto što je vrlo strano, znači suprotno od preference, i koji su mogućnosti fleksibilnosti i elastičnosti edukatora da nauči, osvesti i na neki način usavrši ili prisvoji različite stilove, različite obrazovne situacije će zahtevati različite stilove. Stilovi učenja se razlikuju, znači počevši od toga da neko mora da ima vizualnu predstavu, znači kada postoji verbalni sadržaj ili verbalna komunikacija, mora da postoji slika koja će na neki način da konkretizuje ili da utemelji, da baš da utemelji ili uzemlji nešto što je komunicirano verbalno. Kod dosta velike populacije to je smetnja, znači to je na neki način divergencija, to je na neki način nešto što oduzima koncentraciji. Da li učimo u konceptima, da li prepoznajemo matrikse ili idemo od detalja do detalja, da li idemo od drveća ka šumi ili od šume ka drveću i tako dalje i tako dalje. Tu postoji puno škola koje artikulišu različite stilove učenja. Tako da to je opet kuriozitet da se pogleda, vrlo su lepo napravljeni različiti dijagrami iz različitih perspektiva o stilovima učenja i onda opet u zavisnosti od naše možda urođene preference za stilove učenja možemo osvestiti koja je naša osnovna preferenca. Jel vidite novi slajd? Da, vidim. Sad, ovo je vrlo bitno. Ja sam zadržala terminologiju koja postoji u originalnoj literaturi zato što sam videla da u našim prevodima koriste malo zbunjujuću terminologiju kada prevode izvornu. Ja bih rekla da možemo da kažem uopšteno da bi fil bilo okruženje, znači spoljašnje okruženje koje edukator ima u različitim situacijama učenja i podučavanja. Kod onih koji se oslanjaju gde je fokus na spoljašnjem okruženju, to znači da je
da se fokusiraju na učenike ili na oni koji su receptori znanja, komunikacije znanja i takvi stilovi se stavljaju veliki akcenat na međusobnu saradnju i zajedništvo i vrlo je bitna ta pozitivna motivacija i uopšte ta motivacija, pozitivno okruženje, izbegavanje kritike ili negativnih komentara, čak i ono što bi se reklo negativne povratne informacije, znači uvek se gleda ono što je pozitivno. Naravno, govorimo, ovo je namerno samo tako jednostrano i malo ekstremno da bi se ilustrovala ova perspektiva. I usmereno je na grupu, generalizovanje i manje ostavlja prostora i važnost u rešavanju specifičnih problema. Znači, više se ide na tu opštu konceptualnost u prenošenju znanja, dok je potpuno suprotno u ovoj drugoj preferenciji je fokus na predmetu, tako da kažem, na sadržaju podučavanja. Edukator je autoritet, dok je u ovoj prethodnoj preferenciji deljenja, tako kažem, pod navodnicima demokratsko okruženje, znači zajedno smo svi autoritet, zajedno regulišemo dinamiku međusobnu. Ovde je taj edukator koji je autoritet i ova preferenca zaista stimuliše nezavisno učenje, što znači, ako bi išla u krajnost da ilustrujem najlakše ovu preferencu, nastavnik nije tutor učeniku, već ispredaje sadržaj i na učeniku je kako će i koliko i na koji način da usvoji informacije i da razvije veštine. I ta nezavisnost je takođe da će edukator da da izvore, ali da neće da ulazi u načine kako će učenik da ovlada informacijama ili veštinama. I insistira se na razvoju analitičkog, kritičkog mišljenja i konkretnog rešavanja specifičnih problema. Sad ne pokazuje sliku, ali nema veze. Sad, ovo su od svih mogućih možda preferenciji u stilovima podučavanja. Ovo su možda najnaučno utemeljeniji pristupi ili kategorizacije koji negde, svi ostali pristupi zapravo potpada. Vidjet ćete negde je 7, negde je 12, negde je 6, ali zapravo pripadaju ovim grupama i ovim kriterijumima u određivanju. Znači, sensitivity ili nije, možda osetljivost bi bila ta kategorija ili taj kriterijum je koliko je edukator nadaren prirodno, a onda i naučeno, da prepozna zajednički imenitelj grupe. Znači, šta su osnovne karakteristike, ono što bi mi psihoanalitičkim jezikom izgovorili ili artikulisali je kakav je identitet grupe. Jer vi možete da predajete jednom odeljenju istu stvar, i to je jedan identitet, ali onda odete u drugo odeljenje, predajete istu stvar i potpuno je drugačija reakcija. Znači, taj fenomen grupe je zaista fascinantna oblast istraživanja i znači ta senzitivnost, ta osetljivost, perceptivnost, ta neka nadarenost da se oseti kakav je identitet grupe i šta su potrebe, šta su potencijalne prepreke u komunikaciji znanja, je taj kriterijum, a drugi kriterijum inkluzivnosti je sposobnost edukatora i njegova motivisanost i akcenat važnosti koje edukator stavlja da onda prilagodi tu spoznaju o identitetu grupe različitim pristupima kako bi ostvario najbolji efektivnost prenošenja znanja i usvajanja veština.
Sad, idemo na, i tu su empirijska naučna istraživanja koja zapravo mere kako u skalama koje mere inkluzivnost i tu senzibilnost, da tako kažem, kakva je tu sprega i imaju vrlo kvantitativno takođe određene skale, gde to meri i na osnovu toga imamo ova 4 tipa. I sad opet vrlo ugrubo, ekspert je fokusiran na sadržaj i deljenje informacije. Znači, to je kada zaista samo ispredajemo predmet, bez toga da se prilagođavamo identitetu grupe. Provider najčešći metodi bi bile grupne diskusije, demonstracije, aktivnosti gde bi se proverilo kako je grupa i individue kako su usvojili to znanje i onda edukator se koriguje ili uči na osnovu toga i onda može da kasnije planira svoje podučavanje na osnovu toga kakva je ta primjena znanja bila. Sada, facilitator je više fokusiran na sadržaj nego na učenike, znači ova prva dva su bili ekstremi, ovo su kombinacije između, a motivator zapravo je kao u nekim zemljama, pogotovo nordijskim, gde je sve, najveći akcenat je na učenike, na one koji primaju tu komunikaciju, to je znanje i informacije. I ono što je interesantno, njihove preference, iako nemaju opšti uvid u dubinu znanja i u širinu znanja koje treba da im se prenese, oni su ti koji odlučuju i biraju šta će biti recimo na sledećem času ili uopšte u programu samog sadržaja i kurikuluma i oni su ti koji čak odlučuju o aktivnostima, to je znači baš krajnji ekstrem i iako je to dosta pod tim nazivom learner-centered approach, iako je to dosta zastupljeno u samim ideologijama, to je postalo skoro kao politička korektnost, nije se pokazalo za sada, to je nekih poslednjih 20 godina, da ima značajnog učinka na akademski učinak. Ovako. Koliko je kolega od prisutnih, da li je većina, da li je manjina, koliko je vas stiglo da uradi ovaj upitnik? Super, znači dosta vas je uradilo, odlično. Dobro, onda ću vas ja ukratko provesti kroz tipologiju. Carl Gustav Jung je otkrio da postoji, pošto je psiha splet sila, a sile se kreću, one koje su relevantne i koje su aktivirane, znači nisu samo kao potencijal, nego imaju pokret koji ukazuje da su one aktivirane u našem unutrašnjem svetu, a samim tim imamo i emociju, to jest emovere, znači nešto nas je pokrenulo. Otkrio je da postoje 4 funkcije. Te 4 funkcije kao bilo koji nešto što je u sklopu četverstva, da tako kažem, kao recimo muško trojstvo i onda Devica Marija ili u bajkama 3 sestre i princ i tako dalje, je nešto što su dubinski postulati psihičke dinamike psihe i toga imamo dosta i u samom muzičkom toku kad se analizira i uopšte u poetičkim procesima u umetničkom stvaranju. Znači to su neki prirodni zakonitosti dramaturgije. I vrlo je interesantno da te 4 funkcije su nešto što je urođeno i predstavljaju našu psihičku orijentaciju u svetu, to jest, da budem precizna, našu svesnu orijentaciju u svetu. Bilo da je u odnosu na nas same, bilo da je u odnosu na spoljašnju stvarnost. Postoje 2 osnovna stava
odakle crpimo energiju. Jedan je ekstrovertni, drugi je introvertni. Iako u kolokvijalnom žargonu ekstrovertna osoba će mlatarati rukama i biti veoma dinamična u načinu na koji komunicira, to nije zapravo korektno u smislu psiholoških nauka. Zapravo ekstrovertni stav znači da mi crpimo našu psihičku energiju i regenerišemo je tako što ćemo, na primjer, otići u ili socijalno okruženje ili imati otvorena vrata ako smo u kancelariji, a ne zatvorena, ili ćemo otići napolje i biti samo gde su ljudi i gde su stimulusi koji će biti vrlo konkretni, dok osobe sa snažnom introvertnom preferencom ili stavom će imati potrebu da jednostavno se ili osame ili odu u prirodu, negde da je tišina i da nema stimulusa. Jung to ilustruje tako što posmatra, na primjer, dvojicu dečaka i oni trče u polju i onda dođu do vrata nekog muzeja ili zamka, šta je već bio konkretan slučaj, i ekstrovertni dečak uleti i trči kroz te prostorije, kroz jedan sprat, drugi sprat, penje se u stepenice, silazi, a dečak koji ima introvertni stav će stati i prvo će morati jako postepeno da dozvoli tom mnoštvu stimulusa iz spoljašnjeg sveta, da ga tako kažem, napadnu. Znači, oni će imati moć. Za introvertnu preferencu to jednostavno crpi dosta energije. I obrnuto. Znači, vrlo je bitno kod profesije edukatora da budemo svesni šta je naša preferenca, jer naš kapacitet da tolerišemo određene situacije, a i da imamo dovoljno energije da motivišemo proces učenja, usvajanja znanja, učenika i tako dalje, takođe zavisi od naše raspoložive energije i ona mora da se regeneriše. Znači, osobe koje imaju preferencu ka introverziji treba da imaju momente kada jednostavno mogu da crpe, da se regenerišu između činova predavanja i ekstraverzije. I obrnuto, znači kada neko jednostavno možda mora da radi online i da ne vidi učenike, da tako kažem, njihova lica i da nema komunikacije ili nisu tu fizički prisutni, njima je možda potrebno da se regenerišu na drugačiji način i tako dalje, jer to utiče na samog edukatora, na njegovo emotivno i psihičko stanje, kako bi mogao da bude na optimalnoj poziciji da može da uđe u taj predavački čin. Sa 4 funkcije, ovo je vrlo interesantno, su thinking, feeling, intuition and sensing. Ja ću samo ugrubo i ukratko da vas provedem kroz njih, tako da bi mogli da vidite neke vaše preference. Najistraživaniji, to se zove tool, znači taj alat za procenjivanje je visoko komercijalizovani takozvani MBTI alat koji se svugde koristi, u organizacijama, u institucijama, u školama i tako dalje. On je visoko komercijalizovan, mnogo je istraživan, ali je malo stavljanje ljudi u fioku, da tako kažem. To je uzeto iz originalnog Jungovog istraživanja i otkrića i komercijalizovano i dobar je za otvaranje vrata. Znači, nikako nije teritorija, već je mapa, kako mi kažemo, kao za bilo koji alat za te procene, upitnike, testove, ličnosti i tako dalje. To nikad ne treba uzeti kao teritoriju, nego samo kao mapu, čak i ako je potpuno nekorektan u rezultatima. Pa jedan od ovih upitnika koji sam vam poslala je prilično dobar da vas podstakne na razmišljanje i da vi zapravo vidite da li to ima smisla i ako nema, šta ima smisla od ove 4 funkcije kod vas
i vaših preferenciji, pogotovo i ovi procenti koji su dali su dosta arbitrarni, čisto da se vidi na osnovu ovog tih kriterijuma koje oni koriste na ovom web sajtu, koji su bazirani na MBTI-u. Znači, ovo su u stvari dve ose koji su u suprotnostima, znači T i F, originalno ne znači baš mišljenje i osjećajnost i zato sam i ostavila na originalu, zato što vrlo je komplikovano ih prevesti, a da koristimo jednu reč. Ako je thinking ili ajde da kažemo misleći, kako se to najčešće kod nas prevodi, dominantna funkcija, to znači da je ili smo mi bili primorani kao deca, a to govorim od 0. dana do recimo 4. 5. godine, to je tada kada se to formira, da usvojimo nečiji dominantan način ili nam je to urođeno. Ako nam je misleća funkcija dominantna, to znači da mi pre svega prepoznajemo logički niz u stvarima, u pojavama, u ljudima i suprotnost tome je F for feeling, za feeling. To je komplikovano prevesti. Znači, to nije da je to osjećajni tip koji se zapravo orijentiše putem emocija. To je visoko razvijena ili nadarenost da prepoznamo ili onjušimo, okusimo harmoničnost ili disharmoničnost u odnosima. I to je vrlo snažna funkcija koja nas podstiče da evaluiramo situacije, ljude, odnose kao dobro ili kao loše. Ili kao nešto što je prijatno, neprijatno, pozitivno, negativno. I naravno ništa nije isključivo, moramo da imamo sva 4. Gde je jedna dominantna od 4, to znači da je ova druga inferiorna i da će kroz ceo život biti cilj da se ona razvija. Interesantno je da su i thinking i feeling racionalne funkcije, dok su intuicija i osetilnost ili intuition and sensing i je zapravo N u ovim vašim slovima. Tako se obeležava intuicija. To su isto suprotnosti, to su iracionalne funkcije. Znači, kada mi u tim nekim procenama koje mi radimo iz psihoanalitičke perspektive jako polako tokom čitavog dugog vremenskog perioda rada sa analizandima, na primjer damo im sliku, umetničku sliku i onda ih samo pitamo šta vidite. Ili na primjer još bolja situacija je, zamislite da imate na sred sobe stolicu, naočare i bačenu jaknu na podu. Neko ko ima dominantnu funkciju intuicija će vam napraviti apsolutno čitav scenario, reći će neko je nešto radio, proučavao, gledao, onda se nešto iznenada desilo, da li je bila svađa ili neka opasnost, istrčao je i u žurbi, zaboravio je naočare, znači ceo film će se napraviti, dok će sensing type ili taj, da kažem, osetilni, se bukvalno zaustaviti na onome što je tu, čulno perceptivno. Reći će to je stolica, to su naočare i to je jakna na podu. Znači, vrlo često ove funkcije i šta je dominantno i šta je inferiorno će biti izvor najvećih disonanci u ljudskim odnosima. Bilo da su romantične prirode, profesionalne prirode, u dinamici u grupi, na primjer, neko prezentuje neku novu ideju i tu je grupa od, 6-7 ljudi ili 20 ljudi koji su taj najvažniji tim, iz kojeg razloga. I neko ko je intuitivan će, taj prezenter, taj neko ko prezentuje ideju, će otići u daleku
budućnost i opisivati kako će ta ideja uroditi plodom na ovaj, na onaj način, kako će u toj budućnosti, toj perspektivi se ostvariti ovaj detalj ideje, onaj detalj ideje i to će stvoriti veliku anksioznost kod ove suprotnosti, ako je dominantna, kod ovog čulnog, osetilnog tipa, ovaj sensate, zato što nema činjenica i neće verovati uopšte taj koji prezentuje tu ideju, neće biti autoritet i učiniti ovaj drugi tip da se oseti bezbednim i da može da mu veruje da je to nešto solidno, ali nije zasnovano na činjenicama. Njemu će biti potrebno da se ta ista ideja prezentuje apsolutno u vremenu i prostoru konkretnim koracima. Idemo odavde, onda sledi ovo i tako dalje i tako dalje. Jedna tipično komična situacija, komično-tragična situacija gde vrlo često se ilustruje taj thinking and feeling opozicija, gde su negativne projekcije, je da bi recimo vođa u grupi, u nekom timu, kada se nešto desi bio, ili čak i ako se ne desi, nego zaista je fokusiran na rezultat procesa, znači ono što se kaže na performance, ono što se kaže sam cilj nekog projekta i poduhvata, dok se harmonija i grupi, konsenzus, da li se slažu ili ne slažu pojedini članovi grupe uopšte nije bitno, to jednostavno je inferiorno u ovoj dominantnoj funkciji, dok obrnuto, ako je vođa grupe dominantan feeling type, najbitnije je da postoji konsenzus i nema veze ako kasnimo sa realizacijom tog poduhvata, nema veze, tako mora da postoji konsenzus i da svi budu u harmoniji, da se svi slažu i tek onda ćemo pristupiti koracima realizacije tog projekta ili ideje. Sada, pošto je već 12:40 skoro, da znate da ovde koga zanima ima i relevantna literatura, to je neka osnovna literatura koja bi mogla da bude podeljena ako vas zanima da idete dalje i da vi sami čitate, ako hoćete to možda da se podeli. A sada mogu da otvorim diskusiju i da kogod želi da možda prođemo kroz tipologiju ili bilo koja druga pitanja, ja vam stojim na raspolaganju, a kao što sam rekla, ovo je samo jedan uvod u pristupe i načine razmišljanja o tim različitim stilovima podučavanja. Da li ima pitanja? Dragana, ne čujemo te. Da li me sada čujete? Sada čujemo, da. Dobro je, nešto nije htelo da se isključi, to jest da se uključi. Dobar dan, meni sad piše samo ime, ja ću se predstaviti u kompletu. Znači, Dragana Stojanović-Novičić sa Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu. Hvala Nadi O'Brien na ovom vrlo zanimljivom predavanju. Naravno, ja sam ovde i došla zato što sam verovala da će to biti vrlo zanimljivo, pošto znam već prethodni Nadin rad i sve o čemu je pisala, to je zaista nešto vrlo značajno inače, a i za našu sredinu, rekla bih. Hvala. Sad ja imam nekoliko pitanja, pa ćemo vidjeti ako ima vremena, mnogo me toga zanima, ali naravno, pošto ima i drugih slušalaca, onda ćemo vidjeti koliko je realno da mi Nado odgovori. Recimo, jedna stvar koja mene intrigira, a nisam se time mnogo bavila u smislu nekog teorijskog istraživanja tog pitanja, bilo bi sledeće. Ja sam stekla utisak da postoji ljudi, verovatno su i drugi imali tako iskustvo, recimo koji su onako, da kažem, odlični predavači. Onako kad ih vidimo, deluje da su oni odlični predavači, a recimo znam za nekoga da ima malo znanja, da to skratim priču,
Kako stoje stvari tu u nekom proučavanju? Da li neko je recimo toliko vičan da može sa, znači malo toga posjeduje, da kažemo nije neki ekspert veliki, ali ume da predstavi to malo što zna? Kako stoje stvari sa tim? Znači nisam toliko to proučavala, ali negde sam stekla utisak da takvi predavači ili kao što smo čuli termin edukatori, ali predavači postoje. Da li je to istina? To je predivno pitanje i ima jako interesantnih istraživanja, malo ih je, ali to ide, i tačno mogu da zamislim te vrste predavača, te tipove predavača. To možda je najbliže dodirnula takozvana arhetipska pedagogija, gde jednostavno postoji taj Hermes, trickster, taj glumac, ono što bi bila šekspirijanska dvorska budala, onaj koji je animator, koji je spirited, koji je duhovit, ali ne u smislu humora obavezno i duhovitosti, nego ima duha, nadahnut je, možemo da kažemo da je animator, komunikator i da nema tu mnogo sadržaja što se tiče eruditizma. Da nema čak nekada ni dubine, ali ima tog duha koji jednostavno omađija slušaoce i ta energija podigne, ako je arhetip u pitanju koji je aktiviran, on jednostavno zarazi slušaoce. I te stvari ostanu, čak i ako su vrlo male. I to je stvarno neverovatno, jer to ostavi pečat, arhetipos ostavi pečat, jer ima jako veliki libidinalni naboj, i bukvalno nas pokrene, znači naš instrument unutrašnji kreće da se pokreće, sile se pokreću, mi smo motivisani i imamo emociju onda amigdale koje su zadržane za to dugoročno akumuliranje znanja, a to je ono s čim završavamo, to ostaje u ja, jer to što dugoročno pamtimo ostaje u ja, to zauvek ostaje. I to je stvarno neverovatno, upravo taj neki paradoks je vrlo fascinantan, ali nažalost ja sam samo videla u toj arhetipskoj pedagogiji to možda ne idealno imenovanje arhetipova, ali upravo taj metod ja mislim da najviše se približava odgovoru. Ne znam da li to ima smisla, Dragana. Apsolutno, da. To mi pokazuje neke stvari, ali onda razmišljam o tome da taj predavač zapravo i jeste dobar predavač, bez obzira možda na količinu znanja, jer ako on ostavi nešto što će ostaviti dubokog traga u tim slušalcima, onda on nema veze što nema možda neko preveliko znanje. Ako to malo što zna, on ume da predstavi i da usadi u druge, je li tako? Ali može da bude i opasan manipulator. A može i to, da, naravno. Ali uvek ima dve strane. Da, ali polazimo od toga, recimo, ako je pozitivan u smislu da želi da pružiš to mišljenje. To da, onda svako. I zato je, recimo, božanstveno da u nekim obrazovnim sistemima predavači, učitelji, edukatori, koju god funkciju da ispunjavaju, moraju da prođu 6 meseci glume. I to izvuče iz njih, jer mi to svi imamo, ali to izvuče iz njih taj urođeni jedinstveni stil toga da smo glumci, ali ne ono što je veštačka maska, nego izvuče jednostavno tu razigranost. Da. U Finskoj ja mislim da to rade. Jer predavanje jeste performans, zar ne? Baš jeste performans. 45 minuta ili koliko već, vreme, prostor i desi se čudo ili ne? Izvolite. Dobar dan, hvala na pozivu za učestvovanje. Ja sam Milan Komnenović i asistent sam na Fakultetu pedagoških nauka Univerziteta u Kragujevcu u Jagodini. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. I baš moram da se nadovežem na ovu priču. Evo, vi ste rekli da učitelji, odnosno svi edukatori, treba da budu malo i glumci. Mi na fakultetu imamo dramatizaciju, imamo osnove vizualne umetnosti, to su predmeti koji su u osnovi, odnosno u prvoj godini. Drugo, imamo retoriku. Ne kažem samo za Jagodinski fakultet, verujem da i drugi učiteljski fakulteti imaju slično. Drugo, od nas se još na prijemnom ispitu traži procena muzičkih sposobnosti.
Tako da učitelj, vaspitač ne može da bude onaj ko nema barem malo dara u tom muzičkom, odnosno umetničkom aspektu. A da se nadoveže ovo što je koleginica Dragana pričala, šta ćemo sa obrnutom situacijom? Da imamo dobrog naučnika, da imamo vrhunske rezultate, a on kao pedagog, kao metodičar je neuspešan. Prosto nema tog pedagoškog takta. To je strašnija stvar nego ovo. Da zna malo, ali dovoljno da prenese svojim studentima, đacima, pričat ćemo o studentima, pošto smo ovde svi na univerzitetu. To je, mislim, složenja situacija nego ovo da je on vrstan naučnik, a kao pedagog jako slab. Ja lično mislim, s obzirom na psihoanalitičku iskustvo i perspektivu, da je to jako opasno. Zato što iako se to zove stil podučavanja koji je okrenut, to je ekspert, to je onaj koji je okrenut ka sadržaju predmeta. To može da deluje čak jako štetno i da povredi individu, pogotovo u ranjivim situacijama i tako dalje. I na mnogim univerzitetima pedagoškim postoji taj kao komisija, da tako kažem, koja prvo primi studenta i odobri da može ta psihološko, potencijalno pedagoška struktura i kapacitet da se razvije i u dobrog predavača, a onda nakon 2 godine ili u zavisnosti od dinamike studiranja i obuke, oni se ponovo sastaju i gledaju njihov čas ili rade različite aktivnosti i tek na kraju opet se sastaju, znači nije samo sadržaj i neke veštine, nego oni moraju da odobre da je takav predavač bezbedan za ono što je obrazovanje, a to je nije samo prenošenje znanja i veština, nego vaspitanje i razvojni potencijal. Znači, mi možemo da ispunimo ova 2, ali taj razvojni potencijal u najboljem slučaju može da ostane arrested, to znači zamrznut, da tako kažem, ali u najboljem slučaju mora da se razvije u to prelepo drvo. I ne samo da je drvo, nego i da rodi cvetove i da rodi plod. Znači, to su stvari, a da ne govorim o šteti koja se događa, ali to kod nas, ja nisam videla da postoje izborni predmeti koji mogu da se uzmu, ali nije obavezno. I naravno mi imamo taj ispit nakon 2 godine kada je neko u školi, gde dužnost komisije, ali to je nominalna dužnost. Ja koliko sam bivala u tim komisijama, to se ne egzekuira često, da ako se vidi da neko nema tog pedagoškog, da tako to nazovem, pedagoškog dara ili nema motivaciju da radi na tome, ne sme da prođe ispit. Mi imamo još jedan drugi problem i neću više komentarisati. Pored redovnih studenta mi imamo i onu obuku za nastavnike koji su završili neke fakultete koji nemaju veze sa nastavom, poput mašinskog fakulteta i koji nemaju, dakle, pedagoško-psihološku grupu predmeta i metodičku. I onda oni kada dođu na tu dokvalifikaciju, pošto sam ja na predmetu uvod u pedagogiju, slušam ispit sa profesorom, znate, to su totalno drugačiji mindsetovi od društveno-humanističkog uverenja. Što je i, naravno, što je i normalno. Bila omaška dobra. Šta kažete? Dobra omaška uverenja. Humanistička. Da, totalno su u drugom svetu, što je i razumljivo, ali onda je pitanje, pa kao, a vi radite već u nastavi. Da, ja već radim u nastavi. Mi mešamo lončiće, šerpe i poklopčiće, što kaže ona naša stara, ali mislim da nama ne manjka znanja, svima nama ovde u državi. Mislim da ovde manjka organizacije i lako bi se napravilo i ovo što ste vi rekli oko komisije, pa na 2 godine, pa na 3 godine, pa da vidimo tu licencu, gde, kada je položena, pod kojim uslovima i tako dalje. Mislim, to su neka znanja koja ne izlaze iz glave, već postaju veštine. Tako da,
Eto, to je to. Hvala vam. Mogu ja nešto samo da pitam? Ako nije problem. Dobar dan svima, moje ime je Dobar Mirko dan, Jeremić. Mirko. Dobar dan. Ja sam samo teo da pomenem, zapravo da se nadovežem na onu priču kada ste povezali i pomenuli zapravo nordijske zemlje. I kada ste rekli tu mogućnost da deca budu ti koji kreiraju, odnosno učestvuju u osmišljavanju da li aktivnosti ili sadržaja i tako dalje. To kod nas, mislim, svesni smo da je to vrlo, mislim, mogu da kažem gotovo uopšte nije u školama tako, a dolazim iz jedne škole pa zbog toga kako se zove, hoću prosto da načnem tu temu, još je u pitanju osnovna muzička škola. Hteo sam zapravo da pitam, da kažemo, šta je to, mislim, koje su kao prvo granice, da kažem, koje nastavnik ne bi smelo da pređe u tom, da kažem, da kada učenik ili učenici učestvuju, da kažem, u organizaciji, koja je to, da kažem, granica koja ne smije da se pređe, da to ne bi postalo nešto iskrivljeno, znači to je jedno, da kažem, pitanje, a drugo pitanje jeste šta mi zapravo, ajde da kažem, ili kao pojedinci ili kao zemlja, odnosno, da kažem, države, kako god, kako bi trebalo da razmišljamo o tome da bi možda u nekom trenutku, nadam se, mogli da i to mi inkorporiramo u naš sistem. Eto, to su neka kao miks pitanja, pa sad. Hvala. Hvala Mirko, divna pitanja. Želim da kažem jednu stvar koja mislim da je u suštini najboljeg odgovora ili orijentacije odgovora za problematiku koju mislim da su sve kolege do sada postavile, a što jeste ključ problema. Edukator mora da ume da se igra. Jer ako edukator ume da se igra, onda je to i animator i duhovitost, kako god hoćete, ali mora da ostvari i da realizuje pravila igre. Prvo, uslov za igru u razvojnoj psihologiji i psihoanalizi je da je prostor bezbedan i da je prostor psihički bezbedan. Znači, sam edukator tu mora da postoji neka vrsta ljubavi prema poslu i prema deci ili odraslim, znači jednostavno prema pozivu. I mora da da dovoljno sadržaja za igru. Znači, deca ne mogu da odaberu elemente igre ili sadržaje igre ili pravilo ukoliko nisu dobila uvid kvantitativno i kvalitativno u sadržaj znanja. Onda kada je ta kritička masa ispunjena, onda ona treba da budu pozvana da učestvuju u igri i da budu ko stvaralaci tog čina igre koji svaki čas može da bude. Pa onda opet se predaje se uvod u te elemente igre, pa onda opet se ide ka tome. Znači, ali svaki čas sa različitom grupom, jer su to različite odjeljene, je jam session. Znači, neće biti ista i tu je onaj koji je vođa igre, tako da kažem, ili midfielder u fudbalu, ili kreator te igre, dirigent na neki način, taj neko će znati kako da radi jam session sa ovom grupom i bit će drugačija pravila, inherentna pravila za drugu grupu i tako dalje i tako dalje. I tu se granice organski postavljaju, ali mora da bude dovoljno elemenata komunicirano o vrsti igre, o sadržaju, o tim stvarima koje mogu da budu izabrane, da bi drugi učesnici mogli da budu koautori. Ako to ima smisla. I onda su pravila igre tako su inače regulisana prirodnim zakonima. I to je ono gde se stvara psiha, to je ono gde se stvaraju nove predstave koje nisu servirane. Što bi u psihoanalizi rekli, tu se stvara duša, ali ona autentičnost s kojom smo rođeni nije imponirana drugačijim predstavama i drugačijim slikama i tuđim iskustvima, nego se mi rekreiramo, ponovo stvaramo nešto što je odvajkada bilo tu i postajemo više svoji, a opet participiramo u zajedništvu, ako to ima smisla. Da, meni je apsolutno hvala na odgovoru. I kao zemlja mi smo izgubili mogućnost da se igramo jer smo u onom što se zove survival mode. I to, mislim, raznih okolnosti, ali jednostavno mi ne možemo da se igramo, nemamo tu privilegiju da se igramo. Individue mogu da se igraju i to se oslikava na obrazovanje, naravno. Ali ima umetnika
bez obzira da li su umetnici ili ne, formalno, koji se i dalje igraju u učionici. Jer igraju se radi sebe, ne mogu drugačije ili neće drugačije. Pomenula bih samo kratko da imamo, izvinite, i pitanja u chatu, ako ne... Jel možete vi da ih pročitate, Anđela, vam nije teško? Naravno. Dakle, prvo je komentar, čitam sada. Izvinite, ja pišem jer ne mogu da se javim. Hvala za psihološku perspektivu o stilovima podučavanja. Ono što bih još istakla, to je bila Neda, jeste da ne smemo da zaboravimo koliko znanja utiču na oblikovanje našeg stila podučavanja. Istraživanja pokazuju da poznavanje teorijskih orijentacija u obrazovanju, usavršavanje didaktičkih kompetencija također predstavlja značajan faktor u oblikovanju stila podučavanja. To bih voljela kao andragog da istaknem. A stil podučavanja je moja tema za doktorsku disertaciju. Hvala na lepom predavanju. Divno. I još jedno pitanje, mislim ovo možemo prokomentarisati, a sad pitanje koje je postavila Maja, kaže izvinjavam se, ne mogu trenutno da koristim mikrofon, pa ću iskucati pitanje. Da li možda možete da date vaš lični osvrt ili predlog stručne literature koji predlaže i obrazlaže korisne metode učenja kroz umetničke kreativne projekte? Fokus na serviranje teorije kroz praktičan kreativan rad, odmah i sad, prilagođeno savremenim novim generacijama sa kratkom pažnjom i neophodnošću imanja jasnog, kratkoročnog i brzog cilja u vidu više manjih kreativnih projekata u toku kursa. To su sad bio jedan doprinos i jedno pitanje. Ja mislim Blitz preporuka bi bio Project Zero sa Harvarda. To je paradigmatski odgovor, znači oni su uradili upravo jedno veliko istraživanje i to dosta davno, koji upravo ima elemente tog kreativnog, akcenat je na kreativnom u samim različitim pristupima, stilovima predavanja. I oni su eksperimentisali sa svim predmetima i to se samo akumulira otkako je objavljen i otkako je realizovan, to se samo akumulira dalje iskustvima i to bi bilo vredno pogledati, eto, čisto kao paradigmatsko razmišljanje, pa odatle možemo dalje da idemo. Je li bilo još pitanja? U chatu nije, sad vidim da je podignuta ruka još koleginice sa FMU, ako želi da se preključi. Da. Da li me čujete? Čujemo. U redu. Nešto što je malo pre bilo reči, što je kolega Mirko Jeremić pitao, pa kada nam je predavač govorila o tome, baš sam imala i ranije to pitanje, a odnosi se na sledeće, sad ću da sažmem, možda će zvučati malo pretvrdo, ali ćemo posle možda i razraditi za koji minut. Moje pitanje bi glasilo kako se odbraniti od zla onoga koji je prisutan u predavačkom prostoru, a to može biti, znači, predavač koji ima neko zlo, sad je to uslovno rečeno, ako mi doživljavamo to zlo u njemu, ili ako u studentu postoji nešto što ja recimo osetim kao zlo, znači, pošto imam mnogo iskustva, meni se dešavalo da kad mi uđe neka generacija, kad malo porazgovaramo, uspostavimo taj neki prvi kontakt, osetim da negde postoji problem i ubrzo lociram osobu koja ima negativne neke stvari i da kažem ajde to da imenujem kao neko zlo. Kako se boriti protiv toga, jer vi sa tom osobom znači imate jedan stalni kontakt, vi njoj treba puni ljubavi da prenosite nešto, a vidite da postoji neko, da nazovemo zlo u toj osobi. Kakvi su mehanizmi, kako se rešavaju ta pitanja? To je vrlo prisutan i aktualan problem, naravno, i tu je ono gde smo mi kao predavači potpuno uskraćeni za nešto što se od nas zahteva, a nikad nismo dobili alatke i znanja kako da se nosimo sa tim, a to je strašno bitno i tekako utiče na učinak našeg predavanja, ali mi ne možemo ako imamo distrakciju non stop da ostvarimo ono što je planirano. Sad, recimo, sama kako voditi grupu i dinamika grupe je nešto što se radi minimum 4 godine na studijama, mi nemamo ništa od toga, makar u ovim treninzima i obukama koje postoje kod nas, koliko ja znam, možda nisam
skroz u savremenim ovim promenama, ali vrlo kratko, ako bi mogla da dam neki paradigmatski odgovor, je da ta osoba koja je zlo, koja nosi disonancu, koja jednostavno nema dobru nameru, projektuje na predavača tog nekog intrudera koji je u njihovoj prošlosti koje nisu svesni, aktiviran i onda se projektuje na predavača i to predavač, iako je potpuno neprikladno situaciji, osjeća i to nije prema predavaču, nego nešto kod predavača, mi to kažemo, to je kao prazno platno i to je projekcija i ona neće biti samo nešto što blago iritira tog nekog, nego će biti amplifikovano 100 puta, jer nekada je tom nekom maltene psihički opstanak zavisio i bio ugrožen. I onda je to zaista ono što ti kažeš zlo, to je nešto toliko amplifikovano da potpuno ispuni prostoriju i mi nemamo samo nas prisutne u prostoriji, nego imamo i te fantomske druge ličnosti koji rade šta rade u prostoriji. To se zove analitički prostor i to je strašno interesantno. Ono što treba da se radi se zove good enough parenting. Znači, onda su tu takve osobe i pojedinci iz grupe kao da su, i to ne kažem pežorativno, to je jednostavno dinamika grupe, kao da su grupa dece koje projektuju neki potencijalni autoritet na edukatora i onda je ili dobra ravnoteža nurture i dobra ravnoteža postavljanja granica. Znači, i to mora da se proceni, jer nekad je ignorisanje postavljanje granice, nekad je ekskomunikacija, znači kada se izdvoji ta osoba, ali onda je pitanje šta je motivacija te inicijalne rane, da li je ta disonanca da se privuče pažnja, onda nikako nije dobro da se izbaci ili ne znam nija šta. Pošto je to na fakultetskom nivou, očekuje se od studenta da budu konstruktivni i onda je bitno da se na početku postave granice i da se kaže ja od vas očekujem da, ovo su pravila ponašanja i da u okviru toga zajedničkim dogovorom, taj neki ugovor, jednostavno postoji samoregulacija grupe, koliko je to moguće. A ovo su konsekvence, jer to sve ja mogu da preporučim literaturu i vi kolega ne morate da slušate. Znači, možda ne morate da dolazite na nastavu, ali meni to smeta i grupi smeta. Znači, sad sve postoji, takođe postoji način da se razgovara nasamo, da se to proba, ali sve je u zavisnosti od toga šta je inicijalna motivacija i intencija tog nekoga, ali najgore od svega je što taj neko neće to raditi svesno. I onda ako mu se vi obratite, on će negirati i reći ne, jer nije svestan toga, jer to je nesvesna projekcija unutrašnjeg sadržaja, a edukator pod jedan svojim nekim karakteristikama priziva, ne obavezno negativnim, a pod dva takođe drže tajnu za isceljivanje tog problema. I vi ste onda u situaciji da budete doktor, a da ne možete da radite taj posao za koji ste plaćeni. Mislim, ne u dobroj ravnoteži. I to je sada pitanje sistema, koliko sistem obučava nas za to i koliko dozvoljava prostora u našoj profesionalnoj praksi da se mi bavimo time i da investiramo u to. Tako da to jeste jedan vrlo važan problem. Hvala. Čak, imamo još zahvalnice. Milan Stojanović sa FDU-a se zahvaljuje, Đurđe Maksimović i Jelena Brkić takođe, oni su nas napustili. Sad ako ima još nekih pitanja... Ja se zahvaljujem. Ja se evo uživo zahvaljujem, pošto sad moram da idem. Nisam uspela da se uključim na vreme. Ja sam Stajić, flutistkinje, predajem metodiku nastave i orkestarske flautama i htela sam samo da kažem da je veoma značajno čuti ovakve stvari i razgovarati sa kolegama. Jeste da je ovo online, bilo bi možda mnogo
mnogo bolje da nekada uspemo zaista uživo da organizujemo, zato što mislim da je i pažnja drugačija, da smo, kad smo na jednom prostoru, da se te energije ujedine i da onda taj čuveni brainstorming onda stvarno nešto učini. Ja sam recimo, apropo ovog što je koleginica Dragana rekla, juče me je jedna studentkinja lansirala na vrh palme, što bi rekli, i potpuno sam bila, a pritom je sve bilo napismeno, znači nikakva direktna komunikacija usmena, ali zanimljivo je, to je studentkinja koja je na 4. godini, znači ja tu grupu negujem i lečim i učim od njih od 1. godine i veoma interesantno posmatrati kako se ličnosti te dece koja dođu neki maloletni, kako se razvijaju tokom ove 4 godine. I znači imaju potpuno isti tretman svi, što se tiče moje velikodušnosti u svakom pogledu prema njima. Sad, zavisno od toga kako ko šta uzme, šta da, ona recimo uvek žali posle tako nečeg, pritom moj ego uopšte ne trpi, jer ništa ona meni nije uradila, mene samo potpuno bezumi to što uradi celoj grupi. Napusti neki projekat ali bukvalno pred sam moment izvođenja ili tako. Znači, to su stvari koje mene u suštini izbezume i zbog kojih sam ja ljuta u ime svih. Ali sam primetila da je cela ta mini zajednica od 15 ili 17 flautista da je na neki način izopštila. To je ono što, dakle, nisu to, ne mogu da kažem da ima tu zle dece, ne daj Bože. Ne mogu da kažem, ali energetski ja vidim da su oni nju već apstrahovali. I to, juče sam ja disala, brojala do 100 i tako dalje i nazad, ali sam u suštini shvatila da ništa od onog što sam eventualno mogla da pročitam u knjigama mi nije pomoglo u tom trenutku, nego sam ja morala sebe da savladam. Znači, sve ono što sam uložila u sebe i u menjanje sebe je pomoglo da ja prevaziđem opet to trigerovanje moje. Kako sam se ja zakačila, mislim, ženu u ozbiljnim godinama, da se zakačim na nešto što neka, mislim, mlada osoba koja jednostavno je bezobzirna, zašto se uvek kačim na isto? A u suštini moram, jel? Kao što su se i drugi zakačili, klinci, i sad ja vidim da oni su našli svoj način, a to je ignorisanje. Ima takvih izazova, ja sam sigurna, kod svih kolega, kod onih koji rade sa velikim grupama. Mislim da je to svakodnevno i to nekoliko puta. I zbog toga mislim da bi nam značilo da se nađemo nekada, i sigurna sam da bi Fakultet muzičke umetnosti bio rado gost, odnosno i gost i domaćin, a pogotovo domaćin, ovako nekom skupu, i to ne bi bio prvi put, ali gde bi se možda zaista ideje razmenjivale, ali možda je radile neke vežbe, praktične stvari. Jer mi radimo sa grupama, nekad sa palcima, svi oni imaju ideju da će biti veliki umetnici jednog dana i tako dalje. Mislim, to problemi ega i kakvi dođu tu i kakvi budu ubijeni u povodu, već posle godinu, na 4. godini, na masteru, oni su još više ubijeni nego što možemo da zamislimo. Znači, zato što im ova sredina pruža toliko malo u suštini i izgledi, perspektiva za karijeru, za razvoj, to je sve onako prilično jadno, i zbog toga mislim da nama treba osnaživanje, nama, pedagozima. Kako da ne? Da bismo mogli da im pružimo. Znači, ja nekada budem posle časova do te mere iscrpljena zato što
sa svim svojim problemima, ja sam i dalje kao vulkan za njih, ne znam, celo poslepodne, razumete? Ali to nije normalna situacija. Trebalo bi da je obrnuto, je li tako? Da oni sa 20 ili 18 ili 22 godine da budu mnogo energetski jači od mene. Zar ne? Ne znam kako ostali vide to, ali meni je to u stvari tužno i nekako se trudim i kroz taj ludus i kroz, mislim, bukvalno sve moguće što mi padne na pamet da primenim i što mi dođe u trenutku, naravno, mora da se improvizuje. Ja bih rekla da pogotovo kad se radi i sa sviračima, ne može samo ono što je čovjek isplanirao i puno njima dajem na tom, kako da kažem, na značaju za ovi zo, nego nudim im da budu kreativni, neprekidno, čak i na nastavi metodike, kroz razne vežbe. Sad sam toliko puno pričala, a htela sam da se pozdravim sa svima vama i zaista se nadam da ćemo moći da u nekom organizujemo trenutku da se uživo sastanemo. Hvala vam mnogo. Ako bilo šta mogu da pomognem u organizaciji, sigurna sam da ima još ljudi koji se slažu sa tim, ali evo, sigurna sam takođe i da FMU je dobro mesto za sastanak. Hvala vam i drago mi je što sam vas upoznala na ovaj način. I meni takođe. Živeli, hvala vam, moram da odem. Hvala vama. Doviđenja. Izvinjavam se, ne znam da li me čujete, ja bih pitala nešto ako imamo vremena. Kažite. Hvala. Dobar dan svima, ja sam Nađa Pešić, ja sam profesorka klavira iz srednje muzičke škole, mi smo i osnovna i srednja, radimo sa decom od 6 pa do 19 godina i hvala vam na ovim uvidima i s obzirom na to da sam ja stvarno stekla za ovih sat vremena jako korisne uvide i nakon 15 godina rada sa decom u muzičkoj školi zauvek ima nešto na čemu radite i šta ne znate. Sad, ja sam poželela, slušajući, evo, prepoznam ovde i svoju profesorku sa fakulteta, sa jedne godine profesorku istorije, poželela sam sada, slušajući vas, da ovo prenesem dalje i da, evo, kolegama, pošto nas ima puno nekih 70-ak u školi, da razradimo svi zajedno ove misli, razmišljanja na ovu temu, da to bude kao neki ogledni čas koji mi svakako, ogledni časovi koji mi imamo. I sad, razmišljajući tako, pošto smo svi, hvala Bogu, različiti u kolektivu, pretpostavljam da će biti pitanja i u stvari, ako ne razmišljanja, ako ne javnih pitanja od strane kolega, kako i na koji način prići toj deci, izvinjavam se, slabije čujem, prići toj deci ako nemate taj neki inicijalni temperament koji je prijemčiv za njih, jer su to deca u jako osetljivom dobu. Mislim, znamo i sami koliko smo mi njima, to nisu studenti, koliko smo mi njima i nagrada i kazna ako mnogo pogrešimo u njihovom, pošto smo deo njihovog odrastanja. I volela bih, s obzirom na to da nemamo, ne možemo svi da pretpostavljamo promenimo neke svoje najvažnije karakterne crte, jer s kojima smo rođeni, kako bih kolegama koji nemaju taj vedri i neki dečiji, onako infantilni pristup i lucidnost kada su u pitanju ta najpre mala deca, pošto dođu kod nas sa nekih otprilike 7, 8 pa i 9 godina, da li postoje, s obzirom na to da mi na FMU, ja sam završila FMU Klavir, nemamo tokom svih godina pedagogiju i psihologiju, ja sam završila dok je bila, ja sam bila prva generacija po Bolonji, da li mogu takvim kolegama sa prosto takvim konkretnim temperamentom da ponudim neke alate ili vežbe, i to nije a priori, ne a priori, nego to zapravo nije uopšte loše, to je samo jednostavno različito, od nas koji smo malo, čini mi se, sugestivnijeg tog duha, kako bi se lakše prišli, odnosno njihova aura prišla toj deci, jer su to ipak mala deca i ona sva reaguju na, čini mi se tu nekako živost, koliko god da su manje ili više ekstrovertna ili introvertna. Apsolutno.
Odgovor je vrlo kratak, da. Apsolutno ima puno stvari koje može da se radi, bitno je samo da bude iskustveno učenje, a ne samo intelektualno. Oni moraju da prođu kroz iskustvo i da budu promenjeni kroz te aktivnosti. Da, ja bih sad na tome, da kažem, oglednom predavanju kroz ove uvide koje ste nam dali, kako bih im kroz literaturu ili kroz praksu u smislu i podsjećanja samog sebe na svakom času da prosto da moraš da se prilagodiš detetu, jel da? Apsolutno, to je i zadatak edukatora, pogotovo što je mlađa populacija, to je osetljivost veća i taj impakt koji se ostavlja na njih može da bude trajan i najčešće jeste, tako da to jeste i dužnost edukatora da se razvija i da ima one bodove. Sad je samo bitno da li postoje kursevi za profesionalno usavršavanje koji to pružaju. To je onda drugo pitanje. Ja sam samo svesna vremena, pošto vidim da kolege odlaze, mi do 1 smo imali, je li tako, predavanje? Tako je, mi smo ograničili na sat vremena, ali svakako, ukoliko ste vi, morate da prećete neke druge obaveze, sad ćemo završiti, ako možete još jedno pitanje i to je u redu. Može, naravno, kažite. Ja bih, ako mogu da postavim. Izvolite, Elena. Dobar dan. Večna zahvalnost, Nado, za vaše predavanja sa muzike i nesvesne. A to ste vi, Elena, da ne vidim vas dobro. Da, razmišljam o psihoedukaciji profesora i učitelja. Uopšte ne mogu, radim u privatnoj praksi, imam svoju, da kažem, privatnu edukaciju, radim sa odraslima i prosto ne mogu da zamislim kako bi bilo da radim sa odraslima, da nemam iza sebe jungijansku analizu ili bilo koju, u smislu da nemam neko iskustvo psihoanalize. Prosto razmišljam da li postoji nekakva literatura ili nekakva, što su svi već spomenuli, neki seminari na tu temu koji će biti možda u budućnosti, a da se nalazimo svi mi da komentarišemo zajedno, prosto da se okupimo. Mislim da postoji veliko interesovanje kod kolega, da. Ono što mislim da bi bilo bitno je da naravno postoji literatura i to vi slobodno pišite na mail, ja mogu da vam pošaljem, ali ono što očigledno mi se sada čini da organski postoji je da postoje makar 1 put mesečno i 1 put u 2 meseca skupovi, da bi se radilo nešto kao case study ili ono što mi zovemo supervizija, grupna supervizija, da stvarno neko iznese slučaj, ima 20 minuta, prezentuje slučaj i to je anonimno, znači ne sme da se otkriju imena dece, učenika, odrasli, šta god, i da onda postoji 1 ili 2 moderatora te grupne supervizije, da prolazi teorijski kroz taj slučaj, kroz moguće pristupe tom slučaju gde svi uče i da se na neki način onda osnaži predavač koje sve mogućnosti ima, jer sve ti slučajevi su jedinstveni i mnogo toga se tu konsteluje što je dvostrano. Zašto baš, što je koleginica rekla, zašto baš ja nailazim na te, znači to ima jako duboku istoriju i uvek je to tako i to je neminovno, ne postoji drugi način, to su jednostavno konstelacije koje se javljaju na taj način i manifestuju u našim životima, a pogotovo kad se bavimo ovom profesijom. Tako da mislim da bi ta kombinacija da svi mi možemo da čitamo, da učimo, da shvatamo neke pozadinske mustre kako to funkcioneše, ali isto tako da možemo jedinstvene slučajeve koji su nas prodrmali ili u vezi s kojima smo radoznali da podelimo i da na tim konkretnim slučajevima radimo kao nešto paradigmatski i kad se to onda vremenom nakon 1-2 već će tu naslage iskustva, uvida se stvaraju i tu se već događa neko podržavanje edukatora ne samo u intelektualnoj spoznaji, već nekako ima i uzemljenju iskustvo. Iako je posredno, nije neposredno, nije u samoj učionici, ali je mnogo, mnogo značajno. Hvala, baš mi je to prosto bilo potrebno jer ja svoje kontratransfere, da kažem, prorađujem na sopstvenoj terapiji. Onda sam pomislila kako je važno da i učitelji imaju superviziju kao što analitičari imaju svoju, prosto naročito u individualnom radu.
Tako je, tako je, tako je. A Hvala pisat ću onda svima. za literaturu. Da. Slobodno Hvala. mi pišite, da, slobodno mi pišite. Hvala. Ja se svima zahvaljujem i pretpostavljam da Anđela će imati završnu reč. Hvala svima na učešću, hvala profesorka na inspirativnom, informativnom predavanju. Hvala vam što ste me pozvali. Ja nisam iz vaše struke, ali meni je bilo izuzetno zanimljivo da Hvala. slušam i vaše predavanje i diskusiju koja je zatim usledila. Svakako jesmo probali vreme, ali mislim da je i tekako vredelo. Naravno. I drago mi je da je bilo tako interaktivno. S naše strane ono što će uslediti jeste, ukoliko se slažete, možemo i podeliti prezentaciju putem maila i snimak će biti takođe dostupan. Pored toga izdaćemo i sertifikate vama koje ste učestvovali o učešću na ovom predavanju, koje ćemo vam podeliti u narednom periodu putem maila. Svakako hvala vam svima još jednom i to bi bilo to. Pa, eto, to je s naše strane. Naravno, što se tiče profesora, kako želite dalje da nastavite diskusiju, neki od vas imaju njen kontakt, sigurno ćemo naći načina i da vas povežemo ako bude bilo potrebe. A eto, veliki pozdrav s Univerziteta umetnosti za sve učesnike i predavače. Hvala vam i sve najbolje. Doviđenja, doviđenja svima.